da li ćete se prijaviti. Samo sačekajte da postavim pitanje, pa onda sve odjednom odgovorite. Znači, ili je bilo dileme, prijavili ste se preko portala e-uprave i kako se osjećate? Osjećam se dobro, više normalno. Dileme nisu bile u pitanju. Ja sam se odazvao kao čovjek, a imam iskustva sa tim. Meni je mnogo davno, 42. godine, sestra mala umrla i onda nije bilo protiv difterije. I prema tome ja odajem uvijek priznanje medicini. Sam vaš ime i prezime? Ja sam Danilo Mojčić. Ok, hvala Danilo. Hvala vam. Ima Vuk. Evo ga najstariji tu gledanje. Hvala vam. Hvala vam. Ajde. Možeš? Samo sekundu, evo. Kaži kad možeš. Aha. Evo, recite mi, gledajte u mene. Je li je bilo dileme oko prijavljivanja? Ne, ja redavno primam vakcinu protiv gripa, pa računam se i ovo. Samo što je drugačije Cezar. Mada on može da ima utjecaj, ali nema veze. Pa druga stvar, računaš na sredinu u kojem se krećeš, pa je ipak bude zaštićen. Nekako. I to je ispravno. Ljudi treba da se vakcinišu, pa bez obzira koliko će da traje. Nećemo da živimo ko Japanci. Kažete mi, vaše ime i prezime samo? Đorđević Đorđe. Đorđević Đorđe, ili tako? Da. E, hvala najlepše, Đorđe. Evo vam ovdje, evo da ga pitate koliko ima godina, 95. Pa rekli ste vi malo pre prednje, što smo... Šta? Imamo Ustanišić, da nije pristigo. Ustanišić. Nema. A što mislite ispred da odradimo samo? Ružica Nešović. Pa ajde, pa ćemo onda ispred. Direktor Doma zdravlja Vasilije Antić, danas je počela vakcinacija u Domu zdravlja. Recite nam koliko ljudi se danas vakciniše, o kojim vakcinama je reč? Danas se vakciniše 35 ljudi. Raspored vakcinisanja ljudi koji su stariji od 75 godina, pravi kancelarija Vlade Republike Srbije, oni su i pozvali pacijente i mi očekujemo da se svaki dan nastavi vakcinacija određenog broja starijih građana. Vakcina koju dobiju danas je proizvođača Pfizer i BioNTech. Da li imate informacije kako će narednih dana da teče vakcinacija? Narednih dana što se tiče građana dobit ćemo informaciju. Dom zdravlja Kragujevac u ponedeljak vakcinišemo Zavod za zbrinjavanje odraslih male pčelice, korisnike. Utorak radimo zdravstvene radnike, klinički centar, hitna pomoć i dom zdravlja. U sredu radimo privatne zdravstvene ustanove. To je ono što ovog trenutka znam, a očekujemo da počnemo vakcinaciju i kineskom vakcinom. Znači, kod nas u domu zdravlja prijavio 8 lekara i sestara za kinesku vakcinu i imamo naređenje, vjerojatno u ponedeljak, utorak, ćemo vakcinisati prvo zdravstvene radnike s kineskom vakcinom. A kakav je odziv zdravstvenih radnika, pošto je bilo ovih dana priča da je mali odziv zdravstvenih radnika? Odziv zdravstvenih radnika, ja mislim da je dobar. Znači, u početku jeste bio manje, a morate da uzmete u obzir da je meni otprilike od 600 zaposlenih u domu zdravlja 150 ljudi imao koronu. Prema tome, oni će sačekati mjesec, dva, tri da se vakcinišu. Za sada otprilike odziv je oko 50% zaposlenih u moje ustanove. Mislim da je tako slično i u ostalim. I naravno, posle toga, u sljedećem talasu, kad im prođe dejstvo ovog što su prevežali koronu i moji i oni iz kliničkog centra, oni će dobiti vakcinu kasnije. Druga stvar, što se kaže mali odziv, dosta njih se izjasnilo i za rusku vakcinu. Jedan od mojih zaposlenih se izjasnio da primi AstraZeneca, neko je kinesku, tako da ako gledate samo broj vakcinisanih, do sad je vakcinisano u Kragujevcu 775 osoba. Sa ovima ovdje bit će 810 za prvu nedelju.
Kako je, još recite, situacija u COVID ambulanti doma zdravlja? Znači, situacija je mnogo povoljnija. U toku decembra smo imali početkom decembra 1000 pregleda dnevno. Sada, prošle nedelje, uključujući jučeranji dan, broj pregleda je oko 300. Kao što vidite, od tih 300 smanjuje se procenat onih koji imaju koronu. Juče je bilo, pošto mi dobijemo drugačiji presek, od prilike 53 zaražena koronavirusom. Moja su očekivanja da će sledeće nedelje i taj broj pasti, da ćemo doći na nivo kakav je bio krajem septembra, početkom oktobra. Da li će biti novog nekog talasa, ne znam. Ja ne očekujem nikad više da bude kao u decembru, ali sa koronom se nikad ne zna. I ono što očekujem od ove vakcinacije, što bi rekli svetlo na kraju tunela, očekujem da za mesec dana, kad se stvore antitela kod ovih svih ljudi, prvo očekujem da nemam više mnogo obolelih zdravstvenih radnika, da možemo lakše da radimo, a druga stvar, da bolnice budu manje opterećene, jer ovaj uzrast od 75 plus godina su oni koji su čiji život najviše ugrožen, najveća smrtnost i obično je potrebno bolničko lečenje. Tako da očekujem da za mesec dana ti podaci pokazuju, odnosno da u mnogo boljim uslovima možemo da radimo, a da i naši građani budu zdravije. Mogu još nešto da vam kažem, pošto čitao i američke oko vakcine, da ili ne. Kažu ovako Amerikanci, pošto sam gledao i čitao, otprilike posle preležane korone, svaki treći ima neke posljedice. Neko naravno umre, oni koji ostanu živi imaju neke posljedice, što znači zamor, ubrzan rad srca, promene na plućima. Mnogo je manji rizik i bolje vakcinisati se nego očekivati da ne budete među tom trećinom koja će imati dugotročne posljedice. Hvala vam najljepše. Ja sam mnogo pričao, nisam. Dobro, dobro.